Koliko poznajete svoj zavičaj? Da li ste obišli Slavinjsko grlo, Vrtibog, Senokoski vodopade, sela Zaskovci, Pokrovenik, Ponor? Ekipa televizije Pirot jeste, i to ne samo ove lokacije, već ukupno 24, koje će biti predstavljene u novom serijalu pod nazivom Geografija zelenog zavičaja. Ovaj serijal nadopunjuje prethodna dva, rađena u produkciji televizije Pirot. Pre 20 godina smo emitovali serijal Geografija zavičaja, a pre dve godine smo emitovali serijal Vrednosti i retkosti Stare planine. Ovo je logičan nastavak, može da se kaže, oba serijala, s tim što je, kad je forma u pitanju, ovog puta smo više iskoračili ka putopisu, možda je prethodni bio više naučno-obrazovni program, ali u svakom slučaju estetika i sam produkcijski nivo emisije su tako, na zavidnom nivou, možda jedna stepenica iznad svega ostalog što smo do sada radili. Logičan nastavak, ali i nešto potpuno drugačije, jer su nam ovog puta vodiči ljudi koji su odrastali na Staroj planini i koji su i dan danas neprestano na obroncima stare, tako da kroz njihove priče i uz njihove neke doživljaje lepota prirode mi prikazujemo gledaocima sve ono što nas okružuje. U realizaciji serijala učestvuje cela ekipa televizije Pirot. Montažer je Milan Panić, a on je i iza kamere na terenu zajedno sa Milošem Manićem i Danielom Kopom. Snimanje prirode ima posebnu draž, jer od nje možemo da dobijemo samo onoliko koliko nam dozvoli. Ona može da ti da dobru maglu, da napravi kadrove mističnim, ali može i da odloži celo snimanje. Tako da, mi smo imali prilično sreće dok smo snimali serijal. Inače, vrlo izazovno snimati prirodu. Prvo i osnovno logistika, teško je doći do svih tih krajeva. Ono što je meni posebno bilo upečatljivo na snimanjima do sada jeste taj prolazak iza jednog vodopada, to će gledalci već moći da vide sutra u prvoj epizodi. Osim tog prolaska iza vodopada, silasci u pećinu su uvek interesantni i poseban zaista doživljaj. Poseban doživljaj zaista je bila proviraljča koja je u ataru sela Zaskovci. Tu su bili i Zaskovački vodopadi kao i okolina sela Bela. Prva epizoda serijala Geografija zelenog zavičaja je na našem programu sutra. Premijerno emitovanje je subotom u 20 sati, a repriza je nedeljom u istom terminu. Ovaj projekat podržao je grad Pirot na ovogodišnjem konkursu za sufinansiranje medijskih sadržaja.